odlučila biti sama. Odlučila se izdvojiti. Bilo bi dobro da je jednostavno. Ali često puta nije. Pa vi. U tom gradu automobili su bili kuće, a tramvaji su bili zgrade. I ljudi su bili naljepljeni na prostorska stakla sa izmučenim i čudnim licima, baš kao što su sad naljepljeni sa čudnim i izmučenim licima na prostorska stakla tramvaja. Ti nikad nisi živao samo, tako da nisi. Koliko imaš godina? Nikad se ne smiješ iskreno. Nikad mi se nisam smijela iskreno, osim jedan put kad sam već laufa do priroda tebe. Nemoj. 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 Nemoj.